Poštovani gledaoci, dobroveče. Vreme je za još jednu slagalicu. Ovo je 38. emisija 85. ciklusa. Još uvek traju kvalifikacije za četvrtfinale. Peto veče za redom, sa nama je Ivan Ilić. Ivane, dobroveče. Kako ste? Hvala puno. A sada ćemo da uvedemo i našeg crvenog takmičara, Gorana Lazića. Gorane, dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Evo, dobro. Odakle vam želim sreću večeras. Ovo je vaša pozicija. Naši takmičari su na svojim mestima. Možemo da počnemo. Prva igra slagalica. Ivane, i večeras prvi birate.